bila? Šta imamo, Šinu? Ne znam šta je... Ne znam. Šta, šta, šta? Polako, polako. Oooo, te si mi! Bilal. Bilal, kako si? Oooo, Bilal. Dobar. Bilal, smršuo si, dobar. Bilal. Bog Maja. Bilal, poštovanje. Bilal. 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 Marija. Ja ste najbolji gledali. Brzo si na Pink RS. Oglasio se on. On. Da. Znači, Bilal, toliko ste srali i pričali o meni da sam došao. Nešto sam ja htio, vani mi se ostajalo, neko sam morao doći. Da završim ono što sam počeo. Toliko od mene hvala i od večera su zadruze, ništa više neće biti. Maja će se naravno opet zaljubiti. Ti se onako uvek kačiš sa moje drugarice, moje bivše momke, ne bili mi otrgo od svih ljudi. Možeš samo da se gledaš? Ne mogu, mogu se gledati gde god ja hoću. Ovo je sve od velikog šefa. Mogu da legnem to hoću. Ne možeš ovdje. Ovdje ne možeš da legneš. Mogu da hoću, ali ne želim. Pa daj, pa ne možeš. To je najgore što ne možeš. Kad me Filip doveo u Leto selo, on izrao pa ga zvao kao šta traži ono u Leto selo. Šta ti je bro? A baš ga nema. Ljubi da se kad ga gleda se pitam pošto šta sam imao. Kako sam pila sam čovjek? Ja se to pitam. Pa sad sam... I onda vidim da je taki sam čovjek upravo. No kako, taki je uvek pravo. Pa taki ti najrealniji. Otac ti... Ne, sad ću morati opet pokome da šalim. Znaš šta radi ovaj ovde čovjek? Mojim bivšim momcima prilazi. Prilazi mojim drugaricama, to radi u spoljnom svetu. Ne bi li odvojio sve ljude od mene? Da budem njegova. Ali ne, ne, neće. Ali ne. Ja da ne prilazim svi tvoji bivšim, ja ne bimo s kim se družim ovde. Uhahaha. Fora ti je prohujela s vihorom. Sledit ćemo nešto se sekiraš. Ti se sekiraš. Ti se sekiraš nikada više. Ostavila odmah. Nudi. Joj, debil, jedan. Što za mene? Kad je prišao? Pa, nije sve jedno, jel? Pa nije. Nije meni bilo sve jedno. Ja ladila. Zašto mi kaže? Zato što? Ipak sam mi jazgleda lošu stvar. Slatka, bolja si mi nego prije. Jel da? Jesi bogan. Jesi to zbog? Ovo mi neprijetno zbog dečka. Pa da nije znala će se doći. Kako da je to ima? Ja volim svog dečka i poštujem svog dečka. Pa i da nije bio tu, brate. Ne, i da je bio tu, to bi isto bilo. I da je bio tu, nešto bi opet radilo. To bi isto bilo što radi, da je bio tu. Još bolje što nije. Sto da sam znao da kad uđe ovaj deći da se pomeri s njim kad ti odeš. Nisam. Nisi? Stvarno sam joj vjerovao. Stvarno sam. Boga mi. Pa ne bio s njom da joj nisam vjerovao. U tom, pa vidjela si ono kako je se izgledala, plaće. Pa vidjela si na primjer. Ja došao kući. I sad pričam s otcem. Stari mi govori, jesi normalan, s kim si ti? A ja njemu govorim, znači, zaljubio se. Možda ti sada držiš se tog stava da više sa njom ne bi u emotivne veze ulazio, ali tekako ti ona bila predmet interesovanja, u smislu da si je često prozivao na Instagram storijima, setimo si da si uramio sliku Filipa Cara, da si pominjao i sutlijaš i 300 nekih stvari. Zato što je ovdje došao i pričao kako sam ja nešto onaj, počeo se tlijaš, jeste ta isti su tlijaš si ti pojo, Filip. Znači, sve ono što je meni pričao, on je uradio drugi put. Druže, ali nisam mu priznao kao djevojku i nisam rekao da ju volim i da sam zaljubljen. Šta ja imam s tim? Ali si došao, rekao i nikad ništa neću, 100% ovo, ono, pa si buraz rad. Ja sam u realitiju raju, naš, moram vas malo na za neke stvari. Ok, sad možeš meni nešto reći sutra. Ne, no, di mene zanima. Šta znači, da lažeš neke stvari, da ti ne vjerujem ništa što pričam? Nemoj mi ništa vjerovat, što bi mi vjerovalo? Ok, neću ne da vjerovat. Nismo ni rodni pomoć, Bog niti mi radimo neki posao da bi ti trebao meni da vjeruješ. Ti mene kad si pogledao tad i rekao obećaj mi, ja ti obećajem, kajem obećaj meni da neš dirat mene moju tadašnju djevojku. Ti dođeš moje djevojci i kaješ, tu za stolom si je rekao svašta, predam. Aleksandar? Da. Jesam.
Jesam li ja slagao nešto? To bi stvarno krivo što sam ja uradio nešto. Nisam ispao fair. Sam trebao priznat za djevojku, sam trebao reći da imam emociju ako nemam. Da kaži zbog čega. Iz mnogo razloga. A sad govori za to što si slagao. Ali pričao sam ovdje za stolom, druže, o tome konstantno. Konstantno kad sam ja izašao, Buraz, ja dok sam bio ovdje, nisi ništa uradio. Da ti ponovim, ili? Dok sam ja bio ovdje, ja, Buraz, izađem i odmah tad uradim. Si vidio to? Pa što nis bio kad sam ja bio? Pa zato nije mi tad bio interes. Pa da to, super. A zamisli kako bi ti bilo tek da sam napravio to dok si ti bio tu. Pa to ne bi ni uradila. Pa ne bi završio na banjici, na hirurgiji, nego na lobotomiji. Slađem se, tad sam bio zaljubljen u ušju, bilo bi mi gorije 100 puta. Biće jako... Iskreno da ti kažem što se tiče Bilala, vidjet ćemo da li će on moći da odoli, jer u ovom prostoru, pogotovo Maja kakva je, koja će konstantno dobacivati njemu, konstantno će ići za njim, jer je on njoj sad kao igračka. Pokazala ti djevojka tu da nema emociju. Ljudi, jeste vi vidjeli? Pa kako nema emociju? A s tobom je bila emocija? Ja ne znam šta je bila. A s tobom je sa svakom samo nije emocija. S tobom nije tijela imat seks kad sam ja ušao. S tobom nije bila emocija s Milicom, s tobom nije emocija s Aleksandrom, s tobom nije emocija s Marom. S čije, s moje strane nije emocija prema Aleksandru? Buraz, ni s tvoje ni s njim. To je tvoje mišljenje. Nije moje mišljenje, to je tako. On ima problem s tobom. Ja ne znam. Mogu ti nešto reći? Ali za ljubav, za emocije, ne. Evo, ja sam ovdje... Takva ljubav, emocija. Mogu ti reći nešto? Ležite po cijeli dan, radite što radite. Eto, nama to odgovara. Šta treba da radimo? Pa šta treba da radimo? Da letimo? Jesi u ljubavi, jesi zaljubljeni. Da se tučemo. Jesi zaljubljeni. Šta, jesam, jesam. Šta treba da ju istučem? Da imam ljubavi kakve se imao ti i ja nekada. Sve emocije, kraj. Dobro, ne može biti, Bilale, za jedan dan da prestanu emocije. To... Mora. Znam, mora, nešto mora. A ne može za jedan dan da prestane to nešto što je bilo, pogotovo sa Sotonom. Ali nemoj da mi se miješaš u stvari i govoriš da ja nešto radim. Ne, nema emocije. Ti nemaš, da ti tvrdiš pazar samo radi mene. Ne, ali zašto radi tebe? Jel se slažeš? Jel misliš da zbog mene... Pa oni jesu jedno za drugo, Buraz. Zbog Janjuša tebe. Zbogovi ovaj zbogovi. Zbog Janjuša mene, vjeruj mi. Pa zvoj niste dobri. Jeste jedno za drugo, kunima. Tako je ispalo. Jesu jedno za drugo. Vi ste stvoreni. A Buraz, ti misliš... Ti si jedin muškarac koji nju voli. Znaš ti to? A voliš me i ti! Volio. Voliš me ti, ali voliš me i ti. Da. Ona je sanjala taj dan, ona je i temperaturu danas dobila. Razumiješ, zbog Bilala? Nije me poljubio, majke mi. Evo, života mi nije me poljubio. Ja sam debil što mene ona nije zanimala u 100 života. Ja nisam pratio to, Zola. Ja vidim na Pink RS-u svaki dan Zvezdan Alex, Zvezdan Alex, Zvezdan Alex. A nije bilo ništa između meni. Izlaze klipovi Zvezdan Alex, ja ih ne gledam, debil. Rekao jednu informaciju, caru, to je ovdje mega baja. Ostavio bi je iste sekunde. Šta si radila u izolaciji i s kim si radila? Šta sam radila? Nemoj da mi jedi... Šta sam radila? Šta sam radila? A šta ti je rekla? S kim je bilo? Šta ti je rekla? Rekla mi ona žena koja je s polja. Šta ti je ona? Evo šta je bilo? Šta sam radila? Rekao mi na kraju krajeva i zvezna. Šta sam radila? Onda me lažu svi. Bilale, idi molim te samo reci caru, uputi ga šta je bilo, reci mu istinu, molim te, tvoji lemuri p***. Jer ne ovi oni, naš koliko komentara, naš koliko i Buraz, šta ti je rekla? Ja znam di malog smrada trebam čačnuti, jer ja znam da je to fanatik realitija, da ga treba na Maju, naš, na ovo, vamo, tamo i da će on meni tu tup. Još ona kao si vidio kako je rekao za mene, on Dejan, 100% si čuo s Dejanom. Ja znam šta je bilo, dva puta. Jednom šta je bilo, drugi put šta je bilo. Šta je bilo? Šta je bilo? Pa kaži šta je bilo. Pa samo sad. Pa kaži šta je bilo. Nisi Dejan Dragović, džabo. Pa nisam Dejan Dragović. Nije me poljubio usta. Gdje te poljubio? Nije me poljubio usta, ne znam ni da li me negde poljubio, nije me poljubio usta. Ja sam zbog tebe jako puno plakala. I bila tužna, i patila, i gledala šta si radila sa Zvezdanom. Ja tebi sada kažem i gledam te u oči. Skloni naočare. Skloni da te pogledam u oči. Razlog. Ona je tebi to trebala da kaže tako. Moje nije bilo da ti kažem tako. Ovde niko za mene nije, ne jedan puta nije ustao da me zaštiti. A sledeća stvar, zaštitila sam tebe. Tebe i Zvezdana. Dalje rešavajte sami. Ja bre, Zvezdana nisam gledala tako uopšte, do skoro dok se ono nije desilo, razumeš? Da sam primetila nešto. Do skoro ga nije uopće gledala tako, viš ti šta ona... Ne, pa nisam verovala da je čovjek u tom fazonu da bi uradio nešto. Jel me razumeš? Kao Mikija sam ga gledala.
Ti, Debra, siguran da si vidio klip da su se poljubili, da ga vidiš iz ovog i kako bi ti rekao iz ovog. Ali evo, uglo, ovako je bilo negde, to negde je bilo. Ali, brate, sedela si ovako, majke moja. Da, znam ja kako si sedela, što je bilo. Ovako si sedela, ovako, ti si ovde, on te ovako privuku, ovako sela si, je li tako bilo? Da, ovako me je povukao. Ti te povukao? Ovako na sebe? Ne na sebe, ne, ne, ovako tu, tu. Ne mi reci ti koji si vidio. A, brate, ja sam vidio ovako sad, onako. Da ju je povukao na sebe, stavio na sebe. Gde me stavio na sebe? Šta stela sam mu na... Ti nije te stavio na glavu, negde te... Evo ti nek čovjek kaže sad je bio, brate, video je. Ne znam, vidi. Nema šta ja lažem, brate, ne znam ni tebe ni njega. Ne, jesam završio, Darko? Ne, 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 nisi završio, nisi završio. Ja ne mogu više da pričam. Ja sam vam rekao, reci mi sve, ćeš mi napraviti teoriju i paranoju i viziju koja u meni stvara samo malo. Šta stvara, koga je lagao? Ej! Nemoj da mi se drži. Je, mamu u piču. Ona bebici govori dok ja pričam. Mrš u p***erinu. Mrš! Mrš! Pustim, molim te sam. Neću, neću da te pustim. Pa neću da te pustim. Neću da te pustim. Ja bih ti toplo preporučao da pustim da budem sam. Iz kog razloga? Zato što da pusti da budem sam. Evo, reci mi, koji je razlog? Zašto da te pustim?